Face ekipa se javlja sa pres konferencije fudbalskog kluba Elfsborg povodom utakmice koja će se uskoro održati između fudbalskih klubova Velež i Elfsborg. Važno je napomenuti da je rezultat u prethodnoj utakmici koja je odigrana u Švedskoj bio 1-1, nerješeno, a da se naredna utakmica igra na domaćem terenu na stadionu Grbavica gdje se upravo nalazimo. Marijan je na putu, ali nam je poslao vrlo važne informacije za fudbalski klub Elfsborg. A glas je ovako, od maja ovaj klub igra bez poraza. Pobjedili su u prvenstvu fudbalski klub Degerfors rezultatom 3-0, tako da su optimistični povodom utakmice koju sa nestrpljenjem iščekujemo, a ono što je naša poruka je sretno Velež, rođeni do pobjede. Да, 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 да